I pozdrav drugari, ovo je naš drug Nemanja. Ćao. Danas smo učestvovali u pravljenju i montiranju slow motion videa koji ćemo da nazovemo kako ljudi da se ponašaju prilikom da ne kradu. Prilikom da ne kradu. Pa nešto tog tipa, na primer stolen dam, znaš. Da, tako nešto, znači, može da se kaže. Znači, ukradeno, prokleto. E, znači, da promovišemo da... Ljudi ne trebaju, ne trebaju da rade takve stvari. E, ovaj, ti si bio, brate, ekstra glumac, ovo ti kažem. Hvala puno. Znači, full. Ovo... Znači, ove scene što smo mi snimali u trčanju i ovo, ono, to sve izgleda, znači, mnogo šuntovo i blentavo. Ali niški profo tu da sve to namontira i da napravi kako to zapravo treba da izgleda i da liči. To, vrati, znači kada mu napravimo slow motion, znači... Ima da leti. Izgleda mnogo bolje. Tako da, inače, verujte, ovaj klip smo snimali koliko dugo? Pa nekih dobrih 3 sata, možda tako. 3 sata, vrati, znači... Da bi namontirali klip koji će vratno, ja sad ne znam, ali kad ga budem kući montirao, sigurno će da bude nekih 3-4 minuta. A za tih 3-4 minuta, znači 3 sata smo snimali, nameštali se, maja, prate, baš je bilo ovaj zahtjev. To je... Tako da ne znam, mene malo leđe bola, tebe? I mene ima malo, da. Pozdrav. Pa, znaš kako? Trebalo bi negdje da prisednemo sad. Sad će da ovaj prisednemo, ej! Ovo, čekaj samo sekundu. Evo, tu je. Vrate, znači, to je ovaj sitniš iz kasice prasice i ovaj neki mali papirnati nos koji smo tu bacili. Znači, ovo je sve zbog onog mog prvog klipa što sam ja napravio, gde sam pozvao da se ljudi jave na moj Instagram i, vrate, Nemanja, još troje četvoro ljudi se javilo, ali ja sam procenio da je Nemanja skroz pozitivan lik i dobar za ove stvari. Tako da, rekao sam da neko treba da razbije kasicu prasicu na neki način, još mi nije bilo u glavi da ćemo da snimamo ovaj burglar fazon, ali, eto, znači, tako je ispalo i mislim da će to biti zanimljivije da ljudi kliknu. I ja sam u tom klipu rekao, pa između ostalo možete da pogledate taj klip sad. I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću vam govoriti o tome kako ću da poklonim ovo ovde što se ova guda uneredila. Znači, ovo je kasica prasica koju smo punili jednu godinu dana i sada ovde ima nekih oko 1500 dinara i to ću da poklonim nekome od vas, možda. Prošetat ću se ovde kroz park pa ću da nađem, ili se vi javite u komentaru pa ću sa vama da se dogovorim. Ali na poseban način mora da se ovo pokloni. Inače, još se nisam ni presvukao, sad sam završio moj radni dan, pošto radim kao online English teacher. By the way, ja sam Niški profa. Niški profa, YouTube video production. Nastavit ću odmah, samo da se presvučem, samo sekund. 3, 2, 1... What? Šta je vreo? Ovo je bilo najbrže preslačanje u svemiru. Tako je, drugari, znači šta planiram da uradim? Ovde ima negde oko 1500 do 2000 dinara. I to planiram da poklonim nekome, ali taj neko mora nešto da uradi za uzvrat. Zapravo dvojica ili dvoje ljudi moraju da polome ovu kasicu prasicu. Naravno, sve ću ovo ja da vratim u nju. Znači, i oni mora da polome tu kasicu prasicu, a ja ću da snimim to u slow motion video. Znate šta je slow motion video? Slow motion video je ovo ovde. To je sve. To je sve što sam htio da vam kažem. Inače, ko hoće da se prijavi i da počne da radi kao online English teacher,
može da se javi meni na Skype-u, Niški profa, jer ja sam interviewer i rekruter. Znači, ja rekrutujem ljude i ja ih intervjuišem. Would you tell us about yourself, about your working experience, anything that is interesting, anything about teaching experience, maybe? Sure. I live in Belgrade in Serbia. My other occupation is painting, so that's why I have all those paintings behind. But if I get hired, it's easy for me to remove all that, you know, and make appropriate background. Good. If you have classes with young children, would you be using props like toys, like more body language, DPR, something like that? Oh yeah, of course. I have bear here. And I have an elephant. So, and I have some flash cards, these and this. Is that from your kindergarten? Yeah, for sure. I will be used. You stole that. Yes. You stole that from your kindergarten. Yes, I. I zarađuje se oko blizu $6 na sat, što je okej za naše uslove u Srbiji, tako? A i na Balkanu celo. Tako da, eto, javite nekom ko hoće da aplicira, a umeđu vremenu, šta da vam kažem još, radit ću opet one skrivene kamere, ali ne u skorije vreme, radit ću na tamo. Znači, neka se malo zaboravi, neka zaboravi ljudi, jer ne mogu više da snimam kad svi već znaju. Tako da neću u skorije vreme skrivene kamere, ali ću umeđu vremenu da radim, eto, recimo, pokazivat ću vam neke tutoriale kako se, kako napraviti taj slow motion video, timelapse i slow motion, kako to zajedno uklopiti i napraviti da to izgleda kvalitetno. I isto i ovaj trik koji sam izveo na početku ovog preslačenja, i to ću isto da vam pokažem. Veoma je prosto i veoma lako možete to da uradite. Potreban vam je samo Adobe Premiere program i to je to. Tako, drugari, hvala puno što me pratite, da ste živi i zdravi. O, baš i nije tako zanimljiv deo posla. E, na osnovu tog klipa što ste sad gledali, znači, se javio Nemanja. Znači, ove pare su njegove. Šta ti planiraš s ovim parama da radiš? Ja mislim da to podelimo ljudima koji je pomoć potrebna. Znači, da idemo u Pobedinoj ulici i da delimo ljudima koji sviraju ili koji prosi. Dobro. Znači, u suštini, pošto sam ja rekao, ko razbije kasicu prasicu, njegova je lova. Znači, to je tvoja lova. Da, to je moja odluka, to je moja odluka da ja želim. To je super. Moje mišljenje je da kad ti pokloniš novac nekome, to je super. Međutim, kad ti snimiš da pokloniš novac nekome, da to već... To već, onako... Ne znam, nema tu draž, znaš. Nije više to tako dobro delo, kao kad si... Ali u suštini ja... Samo poklonio novac bez da snimiš, bez da iko zna, osim tebe i eventualno Boga. Ja u suštini mislim, zato što sam ja taj novac faktički dobio od tebe, i zašto ja taj novac ne bi predusmerio nekom drugom kom je taj novac? Dobro, to je stvarno, to je od njega super delo, tako da ćemo da, eto, se malo sad prošetamo, da pronađemo nekog ko hoće da uzme ove dve i nešto hiljade, tako nešto. I posle toga idemo na jedan ručkić, da uživamo i da se još malo tako podružimo, da se porazgovaramo i tako. Inače, koji klip ti se najviše sviđa od mojih klipova iz skrivene kamere? Iz skrivene, iz taksije. Najviše mi se sviđa ono kada onaj sa mačem, ono... Onaj klinac, bre, u crvenoj dukserici. Samo tamo smeri kad pričaš, zato što će bolje da čuje. Onaj klinac u crvenoj dukserici? Da, da, da. Za mač. Za mač. Kao... Dobro je, dobro je, dobro. To je najbolji dep. Pored toga. Ima onaj za kao da se promandamo i to je isto. Da se promandamo, da se promandamo. Ono sa perikom isto je dobro ono kada si se pravio da si udario nekog čoveka, ako se sjećaš. Aha, znam. Pa i on izašao da vidi da li je stvarno to. Jesu.
to je isto jako dobro. Ima tu pogancam. Ima tu još dosta dobrih klipova, ali eto, tebi izdvojio kao najbolje. Dobro, super. Ovo, i rekao si mi malo pre kad smo išli da snimamo ovaj kratkometražni film, okay, da ti se svidao još jedan serijal moj. Da, to je sad ovaj novi serijal koji baš i nije dosta ispratnji, samo ne znam zašto. To je više propagira Boga, pravoslavlje, veru, u suštini... Psihologija pozitivna, ali kroz pravoslavlje. Tako je. Sa Ocem Raš, da? Da, to je jako koristan. Znači, svidalo ti se. Da, i to bi trebalo, eto, pogotovo mlađa generacija da pogledaju te klipove, zato što može da im svest stvori o nečemu, razmišljenje. To bi trebalo bolji da ima više pregleda nego sve ove druge stvari što radimo, pa čak i ovo. Ali, eto, mi ćemo i to da izbacimo, pa kako Bog da. Ništa. Tako, brate, hvala ti sve što si učestvao u ovome, a mi ostajemo ovaj u kontaktu. Naravno. I radit ćemo još tako neke pričice. Meni se ekstra svidelo kako je on odglumio i pošto je i on u nekim segmentima bio kamerman. Znaš, da. Znači i on je snimao, snimali smo između ostalog i sa GoPro-om ovaj, i sa 5.30 Pro-om, tako da u nekim segmentima, tu gde se ja vidim u kadrovima, to je on snimao, tu gde se on vidi u kadrovima, to sam ja snimao i tako. I menjali smo se. Inače, dobar je i kameraman i glumac, tako da... Hvala puno. Ako hoćeš ti možda kažeš svoj Instagram da zaprati neko ko hoće. Eto, donje crta nemanja tačka ilić donje crta. Ništa, brate. Ništa, brate. Ajde, idemo sad da ručkamo, da ovo nekom podelimo, da damo nekom. I tako, pratite Nišku Profu, uživajte, budite mi dobri. Svako dobro. Vidimo se. A, pusti se. Niški Profa, YouTube video production.